Vučić snima. Prođu od pauze. Ajmo, da čujemo šta opet. Nije koga bilo najjače? 139,12. Eto, 139 decibela. Pa kaže, zašto ljudi kad ostane nose slušalni aparat? Zašto su gluhi? Tu slušaju možda ne znam na neku vodu decibele. Evo, ko ima bilo kakav bufer, šta bilo, može da ga omjerimo, evo imamo vremena još. Nemojte se s njim dođiti, evo sa 3 auta, evo, ko hoće, neka dođe. Evo, deci izocite, pa snimate nešto imate nekog što na auto, na to vidimo. A to ti možeš distancu, stomak, to možeš distancu. Izgubio sam skroz. Igrao jače. Ozbiljno. Evo vidio, bilo je. 139,12. Ovo je jako dobro. Ovo je 29.